Jeste ljudi, dobrodošli svi u naš novi video. Da, ja ću zakasniti na u muzičku i na autobus sve zbog videa ovog, ali nebitno. Danas ćemo da gledamo neke fail slike, to jest neke čudne slike koje su ljudi stavili na društvene mreže, to jest internet, tako dalje. Biće vam jasno kad budete vidjeli o čemu se radi. Ovako ja slikam Jovanu svako božje jutro, ja ovako znači, ja mogu da napravim kolekciju Jovaninih slika kako slikam dok spava, ali pogledajte tu muku. Imamo ovo Rihanna i ovo je neki, ovo sam ja, ovako mene u školi jebeno svaki božji dan slikaju. Ja sebe tako non stop slikam, aj vidite ovo veliko pozadije, još čekaj, su oni to došli kao da jedu negde. Kako vidiš sebe u budućnosti i ja? Kao, ne pitaj me. Ovo smo Jovana i ja u putu negde. Pogledajte i ovo, ovo je... Ne znam zašto, ali meni ja bih volio da imam pegice. A fora je što... Kao ja kad putujem i kad, to se ovako kao prvo ne bi mogao da se slikam. Zašto? Zato što ja, znate kako, ja kad putujem ne, jel tako, ja ako koristim telefon u putu, ja ću dušu da isporaćam. Ja da sam na mjesto ovog tigra, osjećao bi se kao zašto sam ja mirođao u svakoj čorbi. Sliku ću da se slikaš sa lavom. Ne, nije ovo lav, ovo je tigar, bravo Nikola. I još kao... ova likuša da je, ja kad bi ovakvu sliku imao i kad bi postavio na Instagram, znači ja mislim da bi ona imala 500 lajkova. To vam, znači, otiću u zoološki vrt i slikat ću se sa tigrom ili sa nekim majmunom, nešto ne pojmem ja, i da vidite koliko ćete probati i vi imat ćete puno lajkova, vidjet ćete na sliku na Instagramu. Music Mixa, Girl Don't Sit Under, tačka ljuna crta, ja vam on jak. Me on social media, vs me on person, da. Znači, ovo je, ja sam u zadnjih, pa nekoliko mjeseci, na letnjem razpustu, ljudi, ja sam se toliko ubojao. Sigurno jedno 5 kilo ubojao, zato što sam ja velika stoka. Ja, na primjer, kad idem u najam napolje, ja ne mogu bukvalno, a da ne pojedem 3 kule sladoleda. A, ovo je, ovo je kao ja, prijateljima, to jest neprijateljima, ja bi ovo radio isto, znači, sad, ja bi bio na mjestu ovog lika i sad da je ovo neka osoba, nebitno koja, ovo bi se desilo. Kao likušo, zašto moraš da narušavaš toliko privatnosti, još ova kao, znači ne zna se ko je luđa, ovo što je slika ili ovo što se jeda s me ovom njenom mjestu, znači usto bi sad te šolje i onako, šutno bi je da ode 3 metra te zgrade kupatila, kako god. Znači, probila bi zid bukvalno da sam na mjestu ove likuše što u Kenji. A... kao, jel moraš, jel moraš? Ti žideš sa sladoledom, to je zamrzivač. I kao, meni bi ta ljubav sa sladoledom, meni bi ona grijala. Znači, ja kad bi se ovako pio uz sladoled sedeo, uff, to bi me... Iako sam u zamrzivaču ili ne znam ja... Da me ubaciš u sebi ledeni okean. I da sam sa... sladoledom. Mene bi ta ljubav grijala. Ok, ako vam se sviđa video, lajkujte ga, obavezno se subscribeujte na naš kanal, znači obavezno. Da što pre dođemo do 300, jer ako dođemo do 300 ili 250, razmislit ćemo. Tako da što pre da dođemo do 300, radit ćemo nešto veoma zanimljivo. Tako da, da, već kad sam u muzičku, tako da vidimo se.